narodno skupstvo. Klepetalo manastir Ajdanovac. To se ne čuje, glasnija ova muzika ovde i ovo. Ali evo kruži oko crkve. Naravno što sam ja lupala u klepetalo i pozivala na službu. Milica Maca. Mnogo je lepo ovde. Evo ga monah koji lupa u klepetalo. A ovde je bazen i čuju se žabice. Eto, manastir Ajdanovac. 1. maj, mi smo ovde došli.